Evo sada sam napisala jednu lepu pesmu, kome se svidi, svideće se, kome neće, neće. Pišite, ako vam se svidi. Pokušat ću da otpevam, ali... Što sam kocku, što sam kocku okrenuo levo, to je zato što te volim, kevo. Što sam pare stavio na rate, nisu mogli život da mi plate. Usne moje, nikog ne ljubiše, od otrova kurve me ubiše. Samo jedan istinu je znao, onaj što je meni život darovao. To je žena sa pjesmom u duši. Moja majka, srce je u guši. Pisala je, pisala je lepe reči svima. Da li ona sada mene ima? Meni žao, uzeo je Bog.